pozdrav svim gledalcima Fronta 69. Kao što smo obećali, nastavit ćemo našu priču o Rakiti, o Draganu Ilijevu, o njegove porodici. Čućete priče obe ćerke, čućete priču supruge, čućete priču Milene Stanić, moje velike prijateljice, dragog deteta, mogu da kažem slobodno, pošto može dete da mu bude. U Rakiti se i dalje nastavlja neka vrsta terora prema kanonicima, na primjer Mileni Kolov ima toliko kazni da zovu ga i u Pilatski sud i u Babušnički sud. Nešto slično što su radili Draganu, sad se njemu dešava. Tako da, javite se ljudima, ko može nek pomogne, zaista su u nezgodnoj situaciji, sprema im se novo zlo, postoji još neka dozvola za novi vodozahvat iznad sela, ako se i to završi, Rakita više, ja mislim da neće ni postojati, jer neće biti vode ni za koga, ni za ljude, ni za životinje, ni za poljoprivredu, ni za što. Da li možeš reći ovih dana sada, šta se dešava u Rakiti podno planine Ruj kod Babušnice? Pa je, pošto su aktivni izbori, neko je obio tu kancelariju, ukrao je kutije, opet na silu su nekako dovukli kutije, glasanje je počelo sa zakašnjenjem, postoje glasine da ovaj što je dobio tamo izbore, da nije na regularan način dobio, da su bile tu neke naknade, ja zaista nemam dokaze za to, niti mogu da tvrdim. Ali očigledno se sprema novo zlo Rakiti i trebalo bi da nekako se skupimo i da pomognemo ljudima. Dotle poslušajte priču onih što sam najavio. Kad je bilo tuča, su krenuli na DNK u Babušnicu, onda je bilo stvarno tuča. Nije znao ko je koga tuče, obezbedjenje je matrčirao i Dragana, i Zoricu, i Deska. Deska je bio u kipsu, noga sa dve štake, Dragan isto invalid sa štakama u ruke. Oni znači udarali su gde su stigli. To nisu, oni nije odgovarali, stajali su u zaklonu obezbedjenja, investitora, policija nas je matretirao, koliko stigne, gde stigne. Drugo matretiranje se dogodilo kad je investitor Dejan Marjanović odgurnuo Dragana, bio je mikser i oni da su bili Novosađanje Svetlana i Ivan, bio je Mile, bio je Lajmarica i jedan Batic iz Pirota. Dole, pošto je on isipao mikser bespravično, bezakonito, on je onda Marjanović šutno Dragana, počeo da psuje, da vređa, udario ga s nogama, onda je Dragan završio u bolnici. 3 dana je bio u bolnici i to se nije završilo svedočenje, a jedan sa strane seljak, što je imao podršku strana bezbeđenja, sin mu je policajac, zove se Steva Đorđev, vikao je sa strane kako udrite, kaže, ćopšu, on to i zasluže. A za šta on to zasluže, to će da vide i će da dokaže pravda. Toliko razočarana sam, ogorčena sam s nepravdama i zakonima. Ako može to da se dokaže, dokazat će se. Ako ne, krivi je on, mi smo mi što smo se borili, a za šta smo krivi i mi ne znam. Pomenuo si ljude, da li si u kontaktu sa ljudima, kako su oni sada, mislim pre svega na porodicu Ilijev, jer o njoj smo najviše i pričali, priča nije još dopričana. Valentina i dalje živi u Rakiti, obe ćerke su van Rakite, starija je u Pirotu, mlađa je u Nišu, sa svojim porodicama. Dobro su, drago im je da se konačno čuje njihova priča, da konačno neko čuje, da vidi šta se sve njima dešavalo, šta su preživali. Dobre su i tako neko ostane. I deca i unučići Draganovi za sada su ok i trudit ćemo se da tako ostane. Dobar dan. Htjela bih da pozdravim sve gledalce Fronta kanala 69 i Draganu. Ja sam njegova ćerka Maja. No, nažalost, sad nije sa nama, ali mislim da treba se čuje
o njegovoj borbi i o njegovom unutrašnjem stradanju psihičkom. I svi mi možemo da budemo nekad Dragan Ilijev, pošto neki ljudi kažu, ma to nije kod nas, ili ne može shvate šta se zapravo dešava u našoj zemlji. Ali ja smatram da o ovome treba se priča i da ljudi čuju i vide šta se u stvari zapravo desilo ovde sa mojim ocem. 2017. godine krenula je izgradnja mini hidroelektrane u našem selu Rakita. Niko nije pitao meštane da li može se gradi, niko nije bio saglasan. Znači oni su investitori iznad tvrdnje da su meštani potpisali da su saglasni, međutim ne čine se ovo pet čoveka. Možda su potpisali, eto njih 4-5 potpisali su, su prodali svoju imovinu za neke male pare, kako već ne zalazim u to. Znači, to je nek mali broj ljudi. Većina meštana u selu nije bila za izgradnju mini hidroelektrane, među njima je bio je naravno i moj otac, koji na samom početku nije nikako podržao, da kažem, taj zločin prirodom i nije štitio samo svoju parcelu. Štitio je celo selo, štitio je prirodu, štitio je reku, biljni životinski svet. I ja u tome ne vidim ništa pogrešno i ništa loše, ponosim se tim. A samo što sam veoma razočarana, što besmisleno sve postaje kad ga on već nema i doprinao je taj stres koji je doživio, kasnije ću da vam kažem o čemu se radi. Mini hidroelektrane su ipak izgrađene i to je ono što mene u stvari boli. Kad su počeli da grade, trebali su da prođu kasnije i pored naše parcele i oni su ponudili mom, ne znam sad, tačnu svotu novca, bilo je nekih možda 400-500 eura, da proda svoju imovinu. Međutim, naravno, on nije bio saglasan nikako sa time i nije pristao na to. Kasnije smo saznali, saznao i on kroz svu tu zbrku, da je njegov potpis falsifikovan, to nikad nije potpisao, kao u nekoj svesci, to nije ni neki dokument, ni neki ugovor, ni ništa, nije to overeno u sudu ili pa da bude validan dokument, to je neka svešćica gde stoji njegov potpis, u stvari to on nikad nije ni potpisao, kao da je on prodao svoju imovinu investitoru. Znači, mislite da je falsifikovano? Da, naravno. Ja mislim, znam. Pričala sam sa njim o tome. Potpis je falsifikovan. I onda kreće borba. Od samog početka ljudi su se okupljali, meštani išli su, bunili su se protiv toga na neke njihove načine koje su znali i umeli. I u početku su bili sami, ali kasnije, evo i ovim putem da se zahvalim svim ljudima, dolazili su ljudi i širom naše zemlje, Niša, Beograda, Novog Sada, da ne nabrajam, znači dolazili su ljudi sa svih strana kako bi pružili eto podršku meštanima i tako smo istekli brojna poznanstva, jer ljudi kad odu gore, tu nema ni čovek ne primi, mislim, bit će na ulici, a zbog čega ih ne primi mi, jer oni su došli u stvari da podrže nas meštane. Najviše je počela tu neka pobuna, da kažem, kad su trebali eto da prođu pored naše parcele, oni kopajući bager, to je bio odmah ispod same parcele, zakačili su parcelu, vodozahvata, da. Oni, tu moj otac je rekao da nikako neće to da dozvoli, jer on nije dao saglasnost za to. I čovjek je bolestan, mislim, ima operisan kuk, i išao je, znači, dole nekad je znao da bude i po 12 sati. I da li je kiša, da li je sunce, on je dole čuvao svoju parcelu, imovinu. Mama mu je nosila eto, hranu dole, da, samo da ne ode kući, jer oni su koristili svaku priliku kad je odsutan da dovrši to što su započeli. I tada su počele pretnje vucene od strane
ljudi koji su radili, znači koje je investitor plaćao za to. Naprimer, tipa, uzmu, pošalju ženi od mog komši ili moje majice, nebitno kome poljubac, pa onda vređaju, provociraju. I onda, naravno, ko će to da istrpi, onda krenu i moji roditelji, svi tu u selu, da se bune i da i oni njima odgovaraju. Ali, evo, ja imam znači, punu hrpu papira, to ću kasnije pokazati. Prekršajni prijava, znači to je, ne znam, nebrojeno mnogo, koje su pljuštali i stizale svakog bukvalnog dana, da li je sud Babušnica, da li je sud Pirot. I dešavalo se da stignu i u istom danu i da se pojavi u Pirotu i u Babušnicu, što je fizički nemoguće. I nikad nije, znači sud doneo odluku strani mog oca ili nekog iz sela, već su sve sud je donosio na strani investitora presude gde oni njima treba da plate jer su narušavali javni red i mir. A oni su u stvari provocirali da bi ispao incident, da bi istizale prijave. Da, i onda su imali te njihove svedoke koji su saslušavani, a u stvari sudija i videla se pristrasna. Nije dala našim ni da objasne u stvari, ni da čuju njihovu stranu. Znači, to se tu završavalo. I počele su i neke krupnije stvari da se dešavaju. Počela je policija u našem selu nikad nije ni dolazila, dobro, nije ni imala ni potrebe da dolazi, ali počela je tada stalno da dolazi, počeli su da upadaju tako u kuće, da li to jutro, veče, noć, nisu ni gledali vreme, i da uzimaju oružje, a moj otac ima oružje jer on godinama strastveni lovac. I on imao je dozvolu, tako? Imao je dozvolu za posjedovanje oružja. I tako, jedno dok je moja majka bila u zvonce, on je bio kući, čistio svoju pušku. Ne znam da je to prethodno dano i ujutru bio u lofti, ali da čisti nije ni važno to. Svoju je oružje. Policija je došla i upala je, pošto moja baka, ona je sedala u prizemlju. Upala je kod nje i rekla da su oni tu da izvrše pretres. Pitali su je gde je moj otac. Ona se žena, koji svaka starija žena, uplašila, imala je problem sa visokim pritiskom, on uznemirila se, ona je njima rekla da on gore na spratu, da gore idu i oni su ušli kod njega i, mogu slobodno da kažem, Ucić policajac, jer se veoma bahato ponašao, nije pokazao ni nalog za pretres, nije ni rekao zbog čega su tu, već je rekao mom ocu da mora da mu oduzme oružje. Moj otac je na to odgovorio, gospodine, objasnite mi zbog čega vi meni treba da oduzmete oružje. A on je njemu rekao, zato što ga, evo, trenutno smo naše oružje tu pored kreveta, nije zaključano, nije u predviđenom ormaru gde treba stoji oružje. Šta može da se očekuje, s obzirom na tvoje iskustvo i eventualno informacije kojima raspolažeš, u bliskoj budućnosti da će se dešavati u selu Rakita? Pa ja se nadam da se neće dešavati, ali sam uvek spreman za to, ako se desi da ponovo investitor navali da totalno uništi i iseli selo, jer ako nastavi se sa tim radovima, koji su inače zaustavljeni, postoje sudske odluke i ostale stvari, ako nastavi sa radovima, jednostavno, to će biti prva ekološka izbjeglica u Srbiji. Ljudi neće imati od čega da žive, moraće da odu. Ne zato što hoće, nego zato što moraju, zato što će ih oterati. Naivni su ispali neki, poverili su priču tog emisara, investitorovog, ne znaju kojim se zlo sprema. Mnogi su shvatili, ali mnogi još uvek nisu. Da li su radovi bili uopšte prekidani ili se dešava nešto tiho, daleko od očiju javnosti? Radovi su faktički završeni. Vodozahvat je završen, pošto je tu vodozahvat rađen u Rakiti. Međutim, jezero se i dalje ne puni. Iz prostog razloga sigurno neka dozvola fali, a pošto je dovoljno jak problem i čulo se za njega, investitor više ne sme na silu toliko da napuni to jezero, da napravi taj džumbus, da ugrozi tu zgradu koja je zaštićena, Zavod za zaštitu spomenika kulture
mada vidimo da ovima ništa nije sveto, ruše sve redom. Ugrožava i samu zgradu, ugrožava samo selo, ugrožava školsko dvorište, ugrožava dom kulture, ugrožava dečje igralište, što je još malo preostalo tu. Pošto smo najavili da će uslediti nekoliko video zapisa, ko će govoriti? Pa govorit će Valentina Ilijev, supruga pokojnog Dragana, Ivana ćerka i njena ćerka Anastasija, zatim Maja, mlađa ćerka, i Milena Stanić. Ako nađemo još nekog sagovornika, ja se nadam da će Mili Nikolu pristati da da izjavu, ali on je pod tolikim pritiskom, nećete verovati, on slobodno može duplo da se pokrije sad raznim prekršenim i krivičnim prijavama koje su navodno državni organi njemu poslali, opterećuju čoveka, on živi sam sa dva sina, školarca i starom majkom, bori se ko lav, Mile, drž se, uz tebe smo, nisi sam. Pričala sam sa raznim svojim prijateljima kako možemo da podržimo tu boru. U to neko vreme sam na Facebooku videla objavu Dragana Leptira koji je rekao da ima dva mesta u automobilu i pitao da li neko hoće da pođe sa njim. I moja najbolja drugarica Dušanka Milosavljević i ja, mi smo odlučila da pođemo s njim, iako ga nismo poznavale i mislim to je bilo ko je sad taj čovek, kako ćemo ići s njim i tako dalje. I ja sam rekla svojim roditeljima, ja idem sa nekim nepoznatim čovekom, kolima 5 sati ka istoku Srbije do tog sela da vidimo šta se dešava. I oni su rekli, dobro, ako ti procenjuješ da to sigurno idi. I tako smo se mi našli i tad smo se zapravo i upoznali. Dragan Leptir, Dušanka i ja. Usput smo pokupili Itali, koja je iz Niša, i zajedno smo pošli tamo. To je bio prvi put, to je bio novembar, ja mislim to je bio novembar 2018. čak, da, kada smo mi tamo stigli. Ja sam prvo očekivala da je tamo neka gungula, da je neka bukvalno borba gde mi treba da dođemo da pomognemo. Međutim, kad smo mi došli, tamo je bila neka čudna situacija, bilo je puno policije, selo koje, mislim, ima jako malo stanovnika, bilo je tu, ono, ne znam, dva policijska automobila, i puno pripadnika policije i nešto se dešavalo i onda su oni nama rekli šta je sve bilo tog dana. Osim sela Rakita, da li možete pomenuti još nekoliko lokacija? Reka Pčinja, sela Gornji Donji Stajevac ugrožena su bahatim ponašanjem na papiru brata predsednika opštine Strica, bez ikakvih dozvola, bez ičega, bez ograđenog gradilišta. Upali su u reku Pčinju na 3,5 km, rade u koritu, poslate su svim mogućim inspekcijama pritužbe, međutim, moćnik, lokalni šerif tamo u tom trgovištu zabranjuje inspektorima da pišu izveštaje, policija ne izlazi, tužilaštvo ne reaguje, tako da smo morali da pokrenemo i malo širu akciju, da upoznamo i republičke organe šta taj čovek radi. Satire, dva sela, ugroženi su vodovodi, voda u selu Donji Stajevac više nije za piće, po zadnjim mojim informacijama sa terena, u Gornjem Stajevcu je takođe ugroženo, a postoji priča da je u samom gradu, trgovištu, voda zamućena. To je sve posledica rada u koritu reke bez i jedne jedine dozvole. To ne sme da se radi, to je krivično delo, za to se ide u zatvor. Momentalno. Biti aktivista i ljubitelj prirode i živeti svakodnevno u okrilju ovakvih informacija i da li se suočavate sa nekim neprijatnostima možda? Ima ih i to dosta. Sam ih rešavam, imam i prijatelje koji mi pripomognu. Ima nekih pretnji, nekih gluposti i tako dalje, ali ja znam da radim pravo stvari prema tome, mogu da mi prete kogu god hoće. I da, još jedna stvar, takođe, malo da zaborim, u selu Sumrkovac, na Zlotskoj reci, lokalni neki kabadahija koji ima neku kamiončinu, skoro da je srušio most, u opštini Boljevac i ostalo, ne reaguju uopšte. Životi su ugroženi, objavio je, moj prijatelj Aleksandar Kulić je objavio to sve, prijavio nadležnim organima, niko ne reaguje, lokalni put je ugrožen, lokalni most. Može se desiti da neko sa tog mosta padne u reku. Baš ih briga, oni su sad dobili izbore, ne interesuje ih ni ljudi, ne interesuje ih narod, ništa ih ne interesuje. Pominjete izbore, da li je moguće očekivati poboljšanje, boljitak nakon izbora? Vlast je sada još gore, znači to je sve radila ova vlast. Spremila je prethodna vlast, zakonske regulative koje oni zloupotrebljavaju, znači isceljavaju masovno, grade u
zaštićenim područjima prve kategorije, prvog, drugog, trećeg stepena ne biraju. Predopčinje je predviđen da postane nacionalni park i to je zaustavljeno samo zbog pohlepe i ne znam nija koristi određenih pojedinaca. Takođe Zlotska reka, takođe Resava, sve reke u Srbiji, Soko banja kobanjsko lečilište je ugrožena. Predviđeno je nekih 17 mini hidroelektrana na tim rečicama. Tu imate najgori sistem, komplet je rečicu izgara. Privatni investitor strpao u betonski kanal. Znači, rečica više ne postoji. Kanjon ne postoji, postoje neke barice gde možete naći na stranicama ekološkog društva Soko banja, gde rakovi i preostale pastrnke potoče mrene polako, ali sigurno nestaju. Bilo je tu svakojake probleme. Kad su krenuli na DNK, pošto je bilo pre toga neka bomba, okačena na privatnu kuću gde je stanjuo Dejan Marjanović. Oni su nas i tu optuživali, navodno da smo mi, ja, Dragan, Zorica, Desko Stojanovi, Daniel Dimitrov, Đorđe, Jovanov. Zato što smo se mi bili stvarno od kraja do kraja, nismo hteli da odbustanemo jer je pola selo poslao bustavo, podmićivanje ne imao. Obećanje neko šta ja znam od Zlatanovog Sašeta ne je bitno. Kad je tu bombu našao Dejan Marjanović, bila je kao, kažu, navodno okačena na bravi njegove vrata na bravo. On je oduzeo tu bombu pa je stavio van kuće, van, znači koje je pameti, to pametan čovjek ne bi trebalo da uradi. I nije te odmah policiju da pozove, nego je pozvao na sutra da saslušavano za tu bombu, kad su krenuli na DNK, Desimir je bio Stojanov, Dragan Ilijev, Jovanov Đorđe i Dimitrijev Danijel. Onda, kad su krenuli, oni su bili dole, ogradili onu mrežu gde je bilo igralište da poruše, tu su se pobunili meštani i bili su taj haos i oni. Oni su tako batine izdobivali i Dragan i Desko. Desko je bio nogu u gipsu, Dragan znači na štake hoda, Zorica je pošla malo pre što sam rekla da je tu dete nosilo vodu pre 37-8 godine, to je bilo, pa tako, pre 38 godine, tu nam je dete poginulo, voda odnesla, tu je njima bilo sveto mesto, Zorica je išla stalno da pale sveću. Onda od obezbeđenja, Dragan je tako bio, dobio povrede u grudima, cigaretu su mu izbacivali iz usta, Zoricu su čuškalo obezbeđenja, matreterao, gurao u vodu. To je bilo užas i katastrofa. I bili su na saslušanje, nije bilo ništa. Uzimali su nam posle toga meni DNK. Su u ime mnogih aktivista, mnogih ljubitelja prirode, mnogih ljudi koji razumeju i koji žele da se tome suprotstave, svakako im nije lako na svojim terenima i teritorijama u regionima gde žive. Naročito ovim u malim sredinama, tipa Slađana u Trgovištu ili Ace u Sumrakovcu, pa onda nije lako ni mom drugaru Nebojši u Despotovcu koji se bori sa dve pošasti i sa kamenolomom i sa tom mini hidroelektranom. Nije lako ni mom prijatelju Aci Draškoviću, gospođi Jeleni Dremanac, gde je Jošanička reka kroz Jošaničku banju bukvalno malo nestala, jer je veći deo toka u cevi nego što teče prirodno. Da li su ljudi svesni koliko je ta pošast uzela maha? A kod nas nisu svesni. Pomenuo sam Acu Draškovića. Još 2013. čovek je pisao tadašnjem predsedniku Tomi, koji mi ne zna ni gde je studirao, a kamoli o čemu se piše, odgovorimo je da nije nadležan. Takođe, ovaj sadašnji predsednik je nadležan za sve živo, razume se, i u vodoprivredu, i u tucanje jaja, i u farbanje
Zatim, vjerojatno zna i kako se kreći, pa može da dođe da svrati malo Mjokića stan i slične stvari. Zaista, ovo što se radi u Srbiji je zločin prema prirodi, prema ljudima, lagano, ali sigurno nestajemo. Ako se ovo nastavi, ako ova vlast nastavi, ovako se ponaša prema ljudima, Srbije neće biti, jer neće imati vode, neće imati hrane, neće imati vazduh. To treba budu svesni i ovi što ga navodno podržavaju. Da i oni treba ovdje da žive, a neće imati od čega. Nafta se ne pije, novac se ne jede, dim se ne udiše. Toliko. Neka ovo bude i poruka za kraj i ja bih vas zamolio da odjavite ovu emisiju. Kako bih odjavio? Ljudi, čuvajmo ovo što imamo. Čuvajmo što imamo, čuvajmo ovu prirodu, čuvajmo sve. Evo po srpski jedan pozdrav za sve. Sačuvajmo našu Srbiju, nemamo drugu, nema rezervu. Doviđenja.